Edukativni centar Brain on Brain iz Nove Pazove narednog vikenda organizuje radionicu pod nazivom Ko drugom sreću želi, sam u nju upada. Radionica koja će biti održana u prostorijama vrtića Bubamara je humanitarnog karaktera i namenjena prikupljanju finansijskih sredstava za dalje lečenje Ivane Ice Đorđević. Pozivamo sve ljude dobre volje da dođu 29. februara u 16 časova na humanitarnu radionicu u kojoj, odnosno na kojoj ćemo im pružiti sve potrebne tehnike kako bi prepoznali svoje sopstvene potrebe i recimo unapredili komunikaciju sa ljudima do kojih im je stalo. Ukoliko želite da učestvujete kao individualac možete, a svakako kao deo tima ste dobrodošli da prisustujete toj humanitarnoj radionici i na taj način pomognete da se novac prikupi za Ivanu Đorđević Icu. Ivana Đorđević je u martu 14. put otputovati u Ameriku u Boston na oftalmološke preglede i moguću operaciju. Broj mesta za četvoročasovnu radionicu je ograničena. Svoje mesto možete obezbediti isključivo kupovinom ulaznice. Svi koji žele da pomognu Ici mogu to učiniti slanjem SMS poruke 128 na 30 30.